Znači, nema namere, ne smijem da imam nameru, nego ono što dobijem, to je to. Znači, ta energija koja je nastala na slici mora da ostane takva, netaknuta i neponovljiva, nema ponovljenja. Znači, nijedna slika ne može se ponoviti. Ovo je izložba prijateljska, pravljena je za moje prijatelje. Cela je koncepcija bila da se napravi izložba namenski. Bila je namenjena za jednu galeriju Zvono koja ima tradiciju, koja je bila galerija u kafani. Znači, zato su slike male, visine metar. Znači, bilo je zadatak domaći da nijedan ne pređe 1,20 m, da bi mogli da stanu. Sad, to se onda razvilo, to je slučajnost, to je datost, i to se onda razvilo pošto je to sad sve otpalo, promenio se prostor galerijski i ja kad sam postavio slike, ja sam pomislio, pa šta bi ja mogao s ovim slikama da uradim zanimljivo. I onda sam se setio da bi one mogle da budu, kako se to zove, instalacija, da imaju interakciju jedna između druge. I onda sam napravio ovo. Jer to, kako da kažem, život uvek piše romane. Nema namere nego doživljaj, a doživljaj nije u smislu da je, pa sad ne znam, plod neke teme ili nečega, bilo čega. Ovde je u suštini stvar u iznenađenjima i pronalascima kroz rad. Znači, slučajnosti koje se dešavaju, ja ih doživljavam kao pronalaske, kao što kaže moj drugi Jusuf, to su akcidentna polja ili, kako on reče, poprišta dešavanja. U suštini, ja kad radim rad taj, ja nemam neki koncept, ne znam šta će da bude, šta će da proizađe. Ja samo znam iz iskustva, kroz školovanje, da topla boja ide pored hladne, da tamna ide sa svetlom, da one najbolje prave sudar, znači potpune suprotnosti, znači plus, minus. Inače u prirodi je sve plus, minus. I onda, kad suprotstavim tako te najsuprotstavljenije stvari, onda ja dobijam neka dešavanja. I sad, koliko mene ta dešavanja uzbuđuju, toliko ih ja zadržavam. Jer smatram da ako mene uzbuđuju, da će nekoga verovatno da uzbude. Znači, to je neka mumifikacija, emocija, nešto, ali nemam nameru, niti imam neke poruke. Evo, poruke šaljem telefonom, nema slika.
treba da bude što protočniji, znači, da bude kao antena koja, tu su te neke vertikale na kraju, pošto ja počinjem sliku levo, desno, da bi tom levo, desno suprotstavio gore, dole, znači vertikale. I te vertikale se shvataju kao interakcija sa univerzumom, sa nečim što je viši vodonici, nešto što je van, kako bi rekao to, van telesno. I pokušavam da tu energiju prevedem u materijal, da je materializujem, ako mogu. I to je to. Znači, vrlo je jednostavno. A ako nisam nešto preterano zadovoljan, dešava se nekad da ruka mi se otkači pa nešto namerno uradim, onda sam pokvario sliku. Pokvario sam taj događaj ceo. On mora da bude izjedno urađen, dok je mokra boja, nema pipanja, nema popravljanja, ničega. Sad smo ga preterali, taj erotizam, to, ne znam šta je to, okej. Radim osnovnim bojama, ja boje ne mešam, boje se mešaju isključivo na platnu. Znači, kupiš boje od šminkera i ovi inženjeri tamo, ti inženjeri koji su te boje pravili, oni najbolje umeju da naprave te boje. Nijedan slikar ne može da napravi ono što je taj inženjer koji je zaposlen ili u Lukasu ili u Šminkeru ili već u tim velikim fabrikama. Ja smatram da je to u toj supstanciji je ugrađena energija koja je vrlo, vrlo racionalno smišljena i vrlo tačna i nema potrebe da ja tu sad kao nešto mešam, da ja sad ubacujem svoje ja. Ne. Nego koristim ovako žutu, crvenu, plavu, plavu, crvenu, žutu, crvenu i sve tako. Crnu nekad ubacujem, zato što mi je nekad potrebno da nešto učvrstim. Bela je kao pauza u muzici. Nju koristim kao pauzu, kao tišinu. To je to. I tako, uživam u tome i to je to. Za sad, možda ćemo nešto drugačije slikati nekad. A za sad je to to. Pa zato što je to kontemplativna umetnost, svaka to radi. Znači, to radi i Informel, radi i Transavantgarda, i radi sve slike, to radi. To je ostavljena energija koja je mišljena i izazivala je neki unutrašnji život, kod mene bar. Nije to ništa, nema to nikakve namere, nego to jednostavno ta energija koja je nastala kroz rad, kroz neko viđenje moje ili neko, a mislim ne mogu da kažem da se sad ja pravim blesav pa sad kao kažem to je kao eto palo mi na pamet, nemam pojma. Ima tu i toga što sam ja školovan 20 godina, 20 nešto godina sam u školi, znači ja sam nešto učio. Ne mogu ja sad da izbjegnem sebe kao, kako se zove, edukovanog, razumeš? Ne treba negirati sebe, bez obzira, i ne treba se plašiti slike. Slika nije kriva ako
ako nije, šta ja znam, savremena, nemam pojma šta. To je ono što je, znaš, ne treba se uopšte plašiti svojih nekih, kako bi rekao to, ne znam kako da ti to kažem. Teško se izražavam i onako. Slabo čitam, slabo pričam. Ali da bolje pričam, bio bi političar, znaš, to bi bilo, znaš, naučnik nekih folirant. Nešto bi moglo, znaš, ako ne znam, ja to da ispričam, znaš, ali nema se. Sad, to, inspiracija. Mene inspiriše količina boje, supstanca, znači, gomila blata. Mene to inspiriše. Nemam ja šta da me inspiriše iz života pa da ja ubacujem u sliku. Znači, inspiriše me nešto, ima je taj način, to postoji. To je kubizam, drži, razvijalo se to kroz umetnost, nije bitno. Da ti uzmeš nešto pa ga pretvoriš u neki znak ili nešto i to ubaciš u sliku. Ne, kod mene nema ubacivanja ničega. Ništa ne ubacujem. Nego i slike, sama slika radi. Ti si moja, nisi. Znaš kako, to ja ne verujem mnogo u te inspiracije i te neka čuda. Bitan je rad. Znači, mora da se izradi ideja. Ako neku ideju imaš u životu i napraviš neku sliku i sad si dobio neku ideju, sviđa ti se to, to što si učinio, što si napravio, neki taj eksperiment, ako to tebe uzbuđuje, onda to treba izraditi do maksimuma. Znači, kao oni, kako se zovu, oni što meditiraju, ovi frajeri, znaš, kao, oni tako to, znaš, teraju do krajnjih granica i onda obeleže da je to i to. Vidim, ako ja verujem, da ako ja iskomuniciram sa slikom, ne samo mojom, nego i bilo kojom slikom, i ako ja nešto tu doživim na nekoj izložbi, negde, bilo gde, ne mora da bude čak, ne mora nužno ni da bude ni vajarstvo, ni slikarstvo, ni, možda bude i film, i konceptualna umetnost, i može svašta da izazove uzbuđenje. Ako ja to osjećam, ja smatram da mora da se desi da neko još isto to ukapira. A kod umetnika, umetnik se zove umetnik zato što je on sposoban da izazove onu istu emociju koju i on ima. Tu je snaga umetnosti. Znači, zato je čovjek neki umetnik, zato što ume da izazove tu emociju. To je njegova veština. Sad. Ni jedno, ni drugo. Mislim, postoji ta neka sad, u zapadnom racionalnom svetu, oni hoće sve da objasne. Dišan je, recimo, njega su slušali svi. On, kad nešto kaže, to je, uvijek je nešto novo iznosio i uvijek je nešto smišljao. Ja ne smatram da je nužno bilo šta. Ne radi se tu o nekom sad saobraćajnom udesu. Umetnost je jedna obična, prosta stvar. Benigna, apsolutno benigna. Mora da bude benigna. Jeste to, ja sam od mog profesora čuo
On je meni rekao kao, znaš šta, sve je to dobro što ti radiš, to je odlično, ali ti fali samo jedan detak, kao onaj cirkuski, onaj macan što baca ove loptice. Fali ti manipulacija, znači treba da manipulišeš svojom umetnošću. Tu je pravo, to je okej. Jedino treba da izmanipulišem da bi posmatrač taj koji gleda bio izazvan da gleda mrtvu stvar. Jer umetnost kad god si nešto završio kao neko umetničko delo, ono je uvek mrtvo. Tako da, to je stalno borba kod mene i kod svakog je to problem. Svako ko radi neku umetnost želi da mu je slika živa, da živi. Znaš, boji se te smrti. Ti staneš, ona je, ćao. Zato imam te vertikale koje izgledaju kao da je prošao, kada je prošao metro, fiju, obrisao sve. Znaš, to brisanje, to je, kako bih rekao, davanje novog života. To što je tako prebrisano, što je, u životu treba, ništa ne sme da bude zabetonirano. Znači, to je proizašlo iz toga što ja shvatam boju kao svetlo. Znači, boja sama kao boja, ona je već i svetlo i pravi i prostor. Ona je sam život. Ona je jedna supstanca koja je namenjena da izazove emociju. Sama boja. Ništa drugo. Ti bilo koju boju, prospi boju iz kante na pod i vidjet ćeš da ona deluje. Deluje u svim pravcima. Nema potrebe, ta neka energija koja je sublimirana u toj supstanciji. Razumeš, ta supstanca namenjena da se mi igramo s njom. Razumeš, to je to. Sad, šta je lepota? Lepota je istina. I ništa drugo. Pa nemam ja tu temu nekako. Nemam tu temu. Ja jednostavno, ispričao sam ti priču kako je nastalo ovo ovde. Ono sledeće ne mora da bude tako. Ovo je životna priča. Upoznao sam mog galeristu, mog prijatelja, koji je imao galeriju. Objasnio mi kakva je galerija i ja sam prema toj galeriji napravio nešto što smatram da je, eto kao, mogu bi da izložim. Vrlo jednostavno. Nema tu nikakve politike, namere, ničega. Sad si igra. Ovde nema uma uopšte. Sve isto maka. Sve isto maka.